Naravno, čuli ste već za ovu staru izreku, kralj je mrtav, živeo kralj. 1991. kada je na izvestan način umro kralj koji se zvao Kadet, na njegovo mesto došao je novi kralj Opel Astra F generacija. Od tada pa do danas proizvedeno je 15 miliona primeraka i nekako kako je vreme promicalo, Opel Astra je bila sve popularnija do poslednjih 10 godina kada je Opel potpuno izgubio kompas i zamalo je već sahranio živog kralja koji je bio na sceni. Zahvaljujući fuziji Opela u grupaciju Stellantis, danas imamo prilike da predstavimo novu verziju Opel Astre, koja i tekako koketira sa francuskim šarmom, ali je zadržala i onu staru, dobru nemačku pouzdanost. Idemo redom, najpre da krenemo onim klišeom od dizajna. I da kažemo o lepoti i ukusima se ne diskutuje. E, ono što moram da kažem i da prodiskutujem, to je da je Opel Astra sada jedan od najmodernijih i najlepših automobila u svojoj kategoriji. Prednjim delom dominira ova crna jednodelna maska, zovu je Opel Vizor, a ceo automobil je zapravo onako uklopljen da stvarno izgleda kao da je došao sa neke druge planete. Naravno, nisu zaboravili da stave onu tradicionalnu grbu na haubi po kojoj je prepoznatljiv svaki Opel. Naravno, treba naglasiti da su tu novi Matrix LED farovi sa neki 160 LED tih nekih sjelica. Ali koliko je automobil interesantan od napred, po meni još interesantniji od nazad, stvarno su ga onako šmekerski složili i dobro skockali. Ajde kažemo, vidi se da je tu stvarno učestvala onako francuska ruka. Ono gde je francuska ruka još učestvala u ovom automobilu, to je na jako mnogo pozicija, od motora, menjača, ogibljenja i na kraju krajeva zajedničke tehnološke EMP2 platforme koju deli sa Peugeotom 308 i DS-om. E sad, nakon ovih uvodnih napomena, idemo malo da mi zaista proverimo stanje nove Opel Astre i koliko se ona uklopila u ovaj novi digitalizovano virtualni svet. Ono što odmah u startu mogu primetiti, to je da je enterijer obrađen i dizajniran sa posebnom pažnjom, iako, evo, malo čas sam rekao, to Peugeot 308, što se unutrašnjosti tiče, to je sve isto, ali, ljudi moji, potpuno ni nalik. Dakle, apsolutno je sve drugačije, počeo od komandne table, preko ove cele armature, tamo gde je Peugeot otišao korak budućnosti kroz i-cockpit, Opel Astra je malo vratila loptu prema defanzivnoj liniji, napravili su unutrašnjost koja apsolutno odgovara nekom, da kažem, sadašnjem shvatanju prosečnog vozača. A to je komforno, dobro organizovano, iako nam je ovaj displej pomalo komplikovan za upotrebu, Opel je mudro, kao i sada većina proizvođača, a tu su slušali nas novinare koji to kažemo, izvukao komande klimatizacije i one najbitnije elemente da budu ovde na prstima vozača kako mu ne bi remetili koncentraciju. Kao vozač sedim na čuvenim AGR sedištima koja su propisali nemački lekari kao nešto najbolje za leđa vozača. Sedišta su čvrsta, dobro drže telo, možda bi mogla malo biti mekša i udobnija za neka duža putovanja. Ono što je sasvim retkost u klasi, to je da postoji, evo i ovaj nastavak koji produžuje sedalni deo. E, sad već mogu fino da se namestim za neka daleka putovanja. Na zadnjem sedištu, ajmo da stavimo ruku na srce, taj komfor je nešto manji, odnosno nešto malo više manji. Zapravo, sve osobe koje su više od 185, ne kažem 190, ipak će imati malo problema sa smeste nazad, ukoliko isti takav sedi napred. Sam izbor materijala je izvanredan. I sad da se dešava upravo ono što stalno govorim, da ova neka srednja klasa automobila svojom obradom, izborom materijala i završnim kvalitetom je sve bliže premium klasi, posebno recimo BMW-u koji je krenuo u jedan sunovrat po tom pitanju. E sad, Opel je ovde zaista opravdao očekivanja, pa čak i ono iznad, bar što sam ja imao, po pitanju samo kvaliteta,
ali i organizacije prostora. Dopada mi se ovde kako su postavili ventilacionu masku, međutim, mogu da vam kažem da pomalo sumnjam da je ona previše nisko i da bi morao da podesim na, ovako od dole udara taj vazduh. A znate sami, kod nas su ta strujanja vazduha, da ne kažem promaja, jedan od najvećih nacionalnih neprijatelja. I ako u nečemu imamo nacionalni konsenzus, čemu se svi slažemo, to je da je promaja opasna po život. Tako da, ne znam, ovaj Opel ja sad ovdje ugasim da mi to ne duva, pa da me posle ne ukoči, pa ajde onda. Naravno, onda moraš dođeš da plaćaš ove fizijatre, za koje također još niko nije dokazao da ičemu služe. Gde sam ono stao? Da, Opel Astra. L generacije. Ne znam da li sam rekao, ako jesam, izvinjavam se, Alzheimer je zagalopirao ovde izgleda. Od te F generacije 1991. do danas proizvedeno je 15 miliona primeraka. Dakle, u ovoj kategoriji Opel zaista zna šta radi. A sada je dobio priliku da, kako sam malo čas rekao, od svoje rodbine izvuče i mnogo tehnologije koju ranije nije imao. Ono što je, mogu reći, zanimljivo, ali već je i klasično, da je ponuda motora drastično smanjena, da u benzinskoj opciji imamo samo ovaj 1,2 litarski agregat sa različitim snagama, ali isto tako su zadržali i dizel agregat, što je jako dobra stvar. Danas testiramo Opel Astru L generacije sa 1,2 litarskim trocilindarskim agregatom od 130 konjskih snaga i ono što svakako moram i tekako da pohvalim, a to je osmostepenim automatskim menjačem. Osim 130 konja, ovde na raspolaganju imamo i 230 Nm obrtnog momenta. I boga mi jedan lep setup uz, kako sam rekao, osmostepeni automatski menjač i mogućnost odabira jednog od tri programa vožnje, sport, ekonomik i normal, u zavisnosti od raspoloženja, tako ćemo i koristiti. Ja ću sada prebacim u sport, malo sam danas ovako, vidite da sam se i sportski obuko. Doduše, ove jakne, vidite, malo sam ismršao, zato što je nosim, odlično je da se znojite u njoj, ali kad vidi oblak, budite sigurni da ćete biti mokri posle prve tri kapi kiše. Ali isto tako morate priznati da se malo modiram, ide mi savršeno uz ovu boju automobila, tako da eto. Malo mi metroseksualci da se pokažemo ovim emisijama. A ono što sam zaboravio da vam kažem, evo vidite, stalno nešto zaboravio, ali moram i da pogledam kako piše. Ovo se zove Digital Cockpit Pure Panel. Ovo crno je Digital Cockpit Pure Panel. Ako vas neko pita, u ponoć vas probudi, morate znati tačno kako se to zove. Bez toga inače ne bi vredila ništa ova naša automobilska nauka. I opet da se vratim nazad, ako znam gde sam stao, ovaj motor Opel Astri, iako deluje kao nejaki uroš, funkcioniše izvanredno. Lepo se odaziva na pritisak papučice gasa, dobar je u svim onim elementima prosečne i obične vožnje. Međutim, ukoliko želimo malo da budemo agresivniji, baš u ovom sportskom modu, morat ćemo da ga vozimo na većem broju obrtaja, a tada, osim relativno dobrog ubrzanja, dobijamo i onu strašnu zvučnu kulisu u kojoj ja mislim da će ne automobil poći brzo napred, već da će i poleteti, tako to zvuči. Međutim, u praksi je to ipak nešto malo skromnije. Do stotke ubrzava za 9,8 sekundi, maksimalna brzina je nekih 210 km na čas. Rekao bih da ovi podaci odgovaraju i mom subjektivnom utisku. Ono što mi se dopada kod nove Opel Astre, to je način na koji drži krivinu i kako ulazi u krivinu. Automobil stvarno leže, ono što smo mi nekad volili kažemo, kao pegla, što znači da dobro drži svoju putanju, da nema bilo kakvih nervoznih reakcija, a uz ovaj zaista izvanredan osmostepeni automatski menjač, sve možda i manjkavosti samog agregata su fantastično ispeglane. Zapravo, evo, neki dan sam i Lidi rekao, ovaj menjač vredi kao pola automobila, eto, to je stiglo upravo iz Peugeota. I zato je ta Stellantis grupacija vrlo, vrlo opasna, jer uspeli su fantastično da pomešaju svu tehnologiju koju su skupili na jedno mesto, počev od džipovog pogona 4x4, preko ove nemačke robusnosti, do francuskog šarma i
te fine francuske, pa čak i italijanske tehnologije. Ono što kod Opel Astre svakako treba još pohvaliti, to je prtljažnik koji meri nekih 422 litre. Vidite, naše snabdevanje za Uskrs je savršeno stalo u ovaj prtljažnik. Ono što sam zaboravio da kažem u popisu modela, to je da postoji hibridna verzija nove Opel Astre, ali onda nam se naglo smanjuje prtljažnik na nekih 340 litara zapremine. Inače, nova Opel Astra u ovoj standardnoj konfiguraciji ima za oko 50 litara veći prtljažnik nego prethodnih. I u tome konstruktorima treba zaista čestitati. Upravo zato možda ima malo manje mesta na zadnjem sedištu, zato što je prednost data prtljažniku. Još jedna stvar, a to je poluautonomno upravljanje, prediktivni tempomat i sve što imamo u ovim najmodernijim modelima koji se spremaju da vozača izbace sa sedišta, u ovoj Opel Astri su zaista dobro, fino i suptilno ukomponovane. Verovatno ću sad reći, evo ga, zaboravio je potrošnju. Nisam. Prosečna potrošnja na otvorenom putu, kada ako pazimo kako vozimo, kada držimo lagano nogu na papučici, gase negde oko 5,5 litara. U gradu, ako se baš trkamo da se pokažemo tvojim komšijama ili našim nekakvim drugaricama, to može, boga mi, da ode i do 10 litara, a prosečna potrošnja na našem testu je bila za nijansu ispod 7 litara benzina na 100 km. Jedno čekamo da proverimo kolika je ta potrošnja u dizel modelima. S obzirom na ovu potrošnju, rezervoar od 48 litara bi mogao biti veći, jer ukoliko krenemo na neki malo duži put, boga mi, već posle 500 ili 600 km morat ćemo da tankujemo gorivo. A to možda i nije loše, malo i da se otvorimo. Ono što još sigurno očekujete sada kažem, a to je cena, startuje od nekih 23 do 24 hiljade eura, a ovaj lako, baš bogato opremljeni model koji smo danas vozili, košta oko 30 hiljade eura. Otprilike, tu su i cene dizel modela. I što bi rekli, kralj umro, živeo kralj, Opel Astra je umrla, živela Opel Astra. Nema mnogo jedriličarskih brendova na čiji pomen svaki iskusan nautičar zadrhti od uzbuđenja. Jedan od takvih dolazi iz Southamptona. Brodogradilište Oyster osnovano je 1973. godine i specijalizovano je za proizvodnju prestižnih jedrenjaka od 50 do 90 stopa dužine. Danas upoznajemo najmanji, reklo bi se najmanje prestižan model iz njihove ponude koji nosi oznaku Oyster 495 i koji otkriva suštinu njihove filozofije. A ona se ogleda u tri najbitnija faktora – bezbednost, brzina i udobnost. Zapravo ovo i jeste potpuno originalna britanska mantra koja je zaštitni znak ostrovskih proizvođača od automobilske pa sve do nautičke industrije. A taj manji od svih Oystera sa oznakom 495 dugačak je 16, a širok 4,7 metara i pripada klasi takozvanih Blue Water krstaša. U prevodu jedrenjaka krstaša projektovanih za debelo more i krstarenja između dve okeanske obale. Oyster 495 osim oku vidljive elegancije nudi izvrstan kvalitet izrade uz odabir vrhunskih materijala. Jedriličari Oysteru 495 skidaju kapu na savršenoj organizaciji jedrilja. Dovoljno automatizovan je da samo dva čoveka mogu upravljati ovim krstašem i to sa jednog mesta iz kokpita. Zahvaljujući velikoj površini jedara, Oyster 495 postiže izuzetne plovidbene performanse koje bi se mogle uporediti sa luksuznim GT automobilskim sektorom. Ispod palube je uklopljeno 3 do 4 luksuzne kabine, od kojih je ona najluksuznija vlasnička u krmenom delu broda. Naravno, putnici na raspolaganju imaju mnogo više komfora od onog nužnog za okeanske jedriličarske rute, što je potpuno u skladu maločas spomenute mantre bezbednost, luksuz i performanse. Sve to trojstvo, jasno je, mora i da košta. A u fabričkom cenovniku to je obeleženo brojkama od 1,5 u milionima
britanskih funti bez PDV-a. Prijatelj serijala S-Leasing vozi svoju priču.